2021. broj jednokratnih novčanih pomoći, eto, i ta brojka je povećana, da tako kažem. Centar socijalni rad je dodelio 920 jednokratnih novčanih pomoći i skoro sva sredstva koje su opredeljena od strane budžeta grada jesu utrošena, koja su, kažemo, opredeljena za jednokratne novčane pomoći, jesu i utrošena u ove svrhe. I naravno po odluci, gradskoj odluci po kojoj mi radimo za dodelu jednokratnih novčanih pomoći, najviše davanja je bilo za obezbeđivanje, znači davanje jednokratnih novčanih pomoći za obezbeđivanje ishrane, za obezbeđivanje dela zdravstvene zaštite, odnosno kupovinu lekova, stanarine, kao i za pomoć, znači, porodicama za prevazilaženje teške finansijske situacije, odnosno za one potrebe koje bi ublažile, znači, tu tešku finansijsku situaciju u kojoj su se porodice našle.